Nataša Milovanović i Anđela Miljević, maturantkinje Staropazovačke gimnazije, žele da upišu arhitektonski fakultet i, kako kažu, vredno se pripremaju za prijemni ispit i po nekoliko sati dnevno. To je jedan veoma kreativan fakultet, ja sam s neke strane okrenuta umetnosti i dosta volim da crtam, da pravim neke makete i mislim da je za to potrebno dosta strpljenja. Okrenuta sam umetnosti i bolje mi idu prirodne nauke od društvenih nauka i mislim da je arhitektura tu negde je zlatna sredine nauke i umetnosti. Za razliku od Nataše koja je od malena pokazivala interesovanje za ovu oblast, Anđela je odluku o izboru zanimanja učvrstila zahvaljujući realizaciji projekta Senka na poslu, koji im je omogućio da jedan radni dan provedu na poslu kojim žele da se bave. Ja sam prvi put vidjela neki projekat onako uživo i kako to sve izgleda, kako izgleda izrada samog projekta. Saznali smo razne informacije. S obzirom da se tek na master studijama opredeljujemo za smer, odnosno za tačno zanimanje kojima ćemo se baviti, ja sam sada negde najviše opredeljena za projektovanje samo. Sa poslovima na projektovanju i urbanističkom uređenju u javno-urbanističkom preduzeću Urbanizam u Staroj Pazovi, kao i sa poslovima koje rade arhitekte, buduće studentkinje arhitekture, upoznao je rukovodilac ovog preduzeća koji je i sam bio učenik Staropazovačke gimnazije. Praćenje ili shadowing, kako kažu, stručnih ljudi u oblastima koje vas interesuju. To je nešto što je popularno, kod nas još nije toliko zaživelo, ali je veoma korisno. Recimo, eto, one još nisu došle u situaciju da još ne studiraju, da kažem, a već se pripremaju u tom nekom smislu da osete kako funkcioniše svet u kome će se i one naći kada završe fakultet. Anđela i Nataša sada su još više motivisane s obzirom da su bile u prilici da se neposredno uvere kako izgleda posao na projektovanju i urbanističkom uređenju, kao i da saznaju više o mogućnostima studiranja i napredovanja.